Oliver Ivanović, lider građanske inicijative SDP, kaže da nije siguran da će Ramuš Haradinaj biti kandidat za premijera Velike koalicije. Smatra da će novog premijera Kosova izabrati većina, ali ukoliko to zaista bude Haradinaj, sa njim će Srbi morati da razgovaraju. Mi, Srbi, ne možemo birati predstavnike Albanaca. To je njihovo pravo i oni biraju svoje predstavnike. Isto tako ne želimo da nam oni biraju naše predstavnike u Skupštini Kosova ili vladi Kosova. Znači, važno je da se toga držimo. Ko će od njih biti izabran za premijera, to je stvar većine u parlamentu, a mi kao Srbi moramo tražiti kakav takav kontakt. Ja znam da će biti neugodno razgovarati sa nekim ko je optužen za teška krivična dela, za teške zločine, ali ja ne vidim drugo rešenje. Sa njim se mora razgovarati, ne moramo se smejati sa njim, i družite se sa njim, ali razgovarati službeno o onome što je za naš interes, to svakako možemo. Ivanović kaže da građanska inicijativa Srbija demokratija pravda još uvijek nije odlučila o učešću na izborima. Za to, kako kaže, ima još dva dana. SDP će sigurno učestvovati na izborima. U kom obliku i kako još uvijek ne znamo, ali nam ostaje još jedan dan ili dva da o tome definitivno odlučimo. Najbolje je da sve srpske snage budu objedinjene na jednu ili na dve liste. Više od dve liste ili tri značilo bi rasipanje glasa srpskih glasova, to nije nikako dobro za nas. On dodaje da model sastavljanja srpske liste nije bio dobar, ali da greška nije u instituciji, već u ljudima koji je čine. Vrlo je važno da u srpsku listu, ako li ta lista bude predstavljala jedan konglomerat svih političkih partija, da to budu najkredibilnije ličnosti. Ne može, za mene je neprihvatljivo da prvo radno mesto nekog čoveka bude poslanik u Skupštini ili prvo radno mesto mu još gore bude mesto ministra u vladi Kosova. To nije rešenje. Treba tražiti pojedince koji imaju lični kredibilitet i svakako dokazane vrednosti u profesiji kojom se bave i u politici. Oliver Ivanović je danas posle 3,5 godine posjetio metohijska sela Osojane, Goraždevac, ali i manastir Visoki Dečani. Nakon obilaska povratničkog sela Osojane, Ivanović je rekao da se u ovom mestu nije mnogo toga promenilo. Neke su teme ostale iste, pitanje bezbednosti je ista tema kao i pre 3,5 godine, a nova stvar je svakako ta zabrinutost za ekonomsku egzistenciju i za nekakvu perspektivu. Pitanje zapošljavanja je teško pitanje, ali i naše navike se jednostavno moraju menjati. Nije moguće očekivati zapošljavanje više u zdravstvu, školstvu ili lokalne samoupravi. Ta su mesta prenatrpana. Poljoprivreda, kaže Ivanović, nikome nije donela bogatstvo, ali jeste sigurnu egzistenciju. Radnik privremenog organa opštine Istok Čedomir Perović kaže da meštani nisu u mogućnosti da obrađuju većinu svog zemljišta iz bezbednosnih razloga. Primer bespravne seče šuma je adekvatan primer, gde ispred praktično domaćina neko odnosi tu imovinu, a nije u mogućnosti da spreči. To stvara jedan neugodan utisak postojanja fizičke bezbednosti ovog naroda ovde. U Osojenu živi između 300 i 400 ljudi od zavisnosti od lokalne migracije. Osnovnu i srednju školu u ovom mestu pohađa 75 đaka.